žena u noćnom provodu, je li to čest slučaj? Bio nekad, sad ne. Zašto? Pa, znaš kako, počela sam mnogo više da radim i onda mi mnogo više vremena treba i da provedem kući i da se odmorim i da spremam emisiju, tako da ne stižem. Toliko da izlazim, ali volim. Reci mi, imaš dete, imaš muža, imaš posao, koliko ti je teško da sve to objediniš? Ni malo mi nije teško, uživam stvarno. Svi kao kako postižeš, više sam dosadna sa onom rečenicom, kada nađeš posao koji voliš da radiš, nikada nećeš raditi. Tako da sve ja to stižem lepo i da radim i da se odmorim i da uživam sa porodicom i nije mi teško. I da dobro izgledaš. Stvarno, hvala ti. Koja je tvoja tajna dobrog izgleda? Ispunjena, srećna, zaljubljena, zadovoljna, eto ti. Da treniraš? Ne. Ne, uopšte, pokušala sam par puta, kao, ajde, sad ću da krenem u teretanu, pokušam jedan trening, drugi trening i eto, treći trening, kući gledam nešto, tako da, ništa od treninga i od mene, ja sam i odustala, bolje da probušim kašiku nekad nego da treniram. Da li si se nekad uplašila da te suprug vara? Nikada. Nikada. Znači da je on i poznati pevač i da nastupa i sve. U stvari, sad da se ispravim, rekao si suprug. Suprug ne, ali kad smo bili na početku veze, bila je naravno doza straha, bilo je onako i doza ljubomore, dok nisam stekla poverenje u njega, sad bi stvarno bilo suludo posle skoro 8 godina da se plašim da će da me prevari. Jel si mu proveravala nekad telefon? Pa nisam, a možda bi trebala, jeli? A on tebi? Ne, znaš kako, naši telefoni stoje tu ispred nas, tako da nema potrebe. On uzme moj telefon kad treba nešto da usnimi ili da pronađe ili treba da zapiše neki telefon dok priča, tako da nemamo ono kao ne smeš da mi diraš telefon, ali mislim da bi bilo suviše kad bi mi sad kao namenski proveravao telefon ili ja njemu, onda tu nema poverenja. Da li ste, evo, sad se dešava mnogi razvodi na estradi, kako komentariš što? Pa evo, baš sam sada pričala sa jednim prijateljem, stalno me kritikuju kako ja ne izbacujem slike sa suprugom na Instagramu i iznenadila sam se, skoro je bio jedan razvod u novinama, su objavili. Ja kažem, Bože, pa za njih kako razvod, oni onako izbacivali su i slike zajedničke non stop i baš su mi delovali kao skladna porodica, brak, sve. I žao mi je što su ljudi počeli da mere ljubav na osnovu slika na Instagramu i sad sam tek rekla, sad tek neću kačiti slike, eto. Jel se plašiš, na primjer, da ti neka koleginica ne otme muža? Dobro pitanje, šali se. Pa nisam razmišljala o tome, mislim da nisu lude da to pokušaju. Jel to otkrivaš nešto više o sebi? Pa pazi, da neko proba da mi dira muža, a on mi je svetinja, ne bi ja bila ovako mirna kao što jesam. Da bi prorading proradila iz tebe Maja Marinković. Ogiša, ja bi tebe pozvala da mi to izvidimo i da stanemo na put tome. Reci mi, ostali ste bez Jelene Pešić u emisiji Pitam za druga. Sada si jedina devojka. Kako ti je da se nosiš sa dva muškarca? Prvo moram da kažem da svi tako kažu, joj, vi ste divna ekipa, nama je super, meni je super sa vama i odu. Tako da ne znam šta je tu problem, ali iskreno uživam sa Pandom i sa Kendijem. Uvek sam nekako i kao mlađa i u osnovnoj školi i u srednjoj školi, ne znam zašto, prosto više imala drugara nego drugarica. Tako da nije mi neko sada strano nešto, to što sam kao jedino žensko u emisiji, ali mogu ti reći, dobro bi mi došlo i da dobijem neko kao žensko pojačanje, tako kad se šale nešto, uglavnom mene čačkaju, znaš, pa da imam kao dve žene, dva muškarca, da imamo da se branimo. Publika te voli, jedna si, što se kaže, od omiljenih voditeljki. Šta misliš da narod kupuje kod tebe? Hvala ti, iskreno, ako tako ti misliš, možda iskrenost i to što sam, se trudim da stvarno kada izađem pred kameru u emisiji da budem nasmejana, vedra, jer dosta je teških tema, svi znamo da su već dve godine onako same po sebi teške za sve nas, tako da ja mislim da ljudi jedva čekaju da vide i da se šalimo i da se smejemo i da smo raspoloženi i da prosto možda im prenosim tu energiju preko malih ekrana.